Ako zauzet čovjek želi da proširi svoju baštu, a nema puno vremena, to proširenje se mora odraditi mudro, kako proširenje bašte ne bi bilo dodatno opterećenje. Jeste li se ikada zapitali kako mogu sama da sadim, održavam ovako veliku baštu? Pa tako što svoju baštu mudro proširujem. Svako proširenje moje bašte podrazumeva određenu dinamiku, određen način setve i sadnje i to proširenje meni nije opterećenje, zapravo je više kao igra. Zapravo, kada proširujem baštu, to radimo mudro koristeći resurse i upravo u ovoj epizodi želim da vam pokažem kako da proširite svoju baštu, a da to ne bude dodatno opterećenje za vas. Ideja za ovu epizodu je nastala na konsultacijama s baštovankom koja je kupila projekat Bašta za kontinent od 18 analiza, odnosno 18 gredica i želi da proširi svoju baštu. Dakle, ona ima matični projekat i njena ideja je bila da taj projekat udupla. Na konsultacijama objasnila sam je kako mudro može da proširi svoju baštu, a da proširenje bašte ne bude dodatno opterećenje i smatram da sve te informacije koje ona dobila ne treba da ostanu samo na konsultacijama, već treba da budu podeljene i sa vama jer će vidno da vam olakšaju sezonu. Projekat Bašta od 18 gredica je gotovo rešenje za sve vas. U sebi sadrži više od 56 kultura i sasvim je dovoljno ukoliko želite da se hranite 365 dana u godini. Ali ako imate veliki prostor i ako želite recimo da proizvedete veću količinu hrane potencijalno za prodaju, razmenu, da podelite svojim prijateljima, vi možete svoj projekat bašte da proširite vrlo mudro, a da to ne bude veliko opterećenje za vas. Ja koristim projekat bašte da bih vam pojasnila na koji način ćete proširiti svoju baštu, bez obzira da li imate ili nemate projekat ove bašte, jer mi je najlakše da to uzmem kao primjer. Zapravo, ovo je jedna od parcelizacija za projekat Bašta od 18 gredica i ono što je najvažnije, ovo je gotovo rješenje koje je namijenjeno zauzetim ljudima. Zapravo, na tom projektu je urađena takva dinamika da sa malog prostora možete da se hranite 365 dana u godini. Takva dinamika nije primijenjena samo u projektu bašte, već možete često da vidite to moje znanje koje je prisutno kroz epizode. U pitanju su dinamike na samim gredicama koje podrazumevaju sledeće. Vi možete da imate jednu gredicu sa koje ćete dobiti 70% više hrane. Pogledajte epizodu kako ja planiram kombinacije na jednoj gredici. Ili možete tu istu količinu hrane da imate raspoređenu na 4 različite gredice. Verujte mi, ako ste zauzeti, ako nemate puno vremena, vi brinete, zalivate, negujete samo jednu gredicu i to je automatski za vas lakše i naš zauzet čovek može da postigne veliku berbu i sa male površine. Zato je taj projekat Bašte za kontinent 18 gredica namenjen zauzetom čoveku. U sebi ima jako mnogo hrane i samim tim i jaču dinamiku. Također, taj projekat bašte, odnosno svaka motivaciona bio bašta, ali meni je lakše da vam to pokažem na ovom projektu, je zonirana bašte. Zone podrazumevaju postavku u koracima. Zone su humane vrednosti i zone vam pomažu da lakše postavite svoju baštu. I pogledajte sada na jednoj od tih parcelizacija kako je zapravo zoniran projekat bašte za kontinent od 18 gredica. Imamo rano prolećnu, kasno prolećnu, prolećnu letnju zonu, a unutra su ugrađene jesenja i zimska zona. Zato, ako imate projekat bašte za kontinent ili primorje ili hoćete sami da napravite svoj projekat bašte, to možete da uradite gledajući naše epizode. Imate dva načina da proširite svoju baštu. Možete da uduplate ovakav projekat ili možete vrlo mudro da proširujete vašu baštu na osnovu dva elementa. Pre svega da znate šta se sve može posejati na travi, to je osnov proširenja bašte, a drugo, ako imate višak sadnica, da znate u kojoj dinamici ćete te sadnice da ubacujete u permamodele kako biste što lakše proširili svoju baštu, a da ta bašta ne bude dodatno opterećenje. Zašto ne savjetujem da uduplate projekat? Zato što ćete na taj način da uduplate zone.
U tom slučaju, ako uduplate ove zone neće raditi za vas, već će zone biti vaše opterećenje. Vi u startu nemate 6 gredica sa ranoprolećnom zonom, već 12 gredica sa ranoprolećnom zonom, što je veliko opterećenje, vama nepotrebna količina hrane, a pritom imate jaku dinamiku, pre svega na ranoprolećnoj zoni koja ima puno predkultura. Što znači da se proširenje bašte ipak treba odraditi na drugi način i pre svega mudro. Također na svakoj analizi u projektu ili analizi koju vidite na našem YouTube kanalu piše i dinamika na toj analizi. Prema tome, ako je visoka dinamika 5, 6 i 7, ta dinamika vam daje jako mnogo hrane, 70% više hrane na jednoj gredici, ali je veliko opterećenje za vas ako želite u toj dinamici da proširite svoju baštu. Zato predlažem da svoju baštu proširite u lakoj dinamici. U pitanju je dinamika 1 i dinamika 2. Imaćete veliku količinu hrane, a pritom nećete imati veliko opterećenje na sebi. Primjer dinamike 1, imate jednu kulturu na gredici, recimo želite da imate više pasulja u svojoj sezoni, onda ćete posijati samo pasulje. Pasulji su odlična predkultura također za jednu istu kulturu, u pitanju je jesenji kupus. Nemojte da brinete da vaš jesenji kupus neće biti zaštićen, jer tada kada sadimo kupus, smanjuje se i broj stenica i broj buhača i kupus ne traži tako veliku zaštitu. A to može da bude i dinamika 2 kada imate samo 2 kulture na gredici. Šta je zanimljivo kod ove kombinacije? Imamo paradajz i tikvice. Recimo želite više paradajza i više tikvica i ta gredica završava svoju sezonu. Zapravo ta gredica neće dalje imati smenu kultura, ubraćete puno svojih plodova, a neće biti veliko opterećenje jer vaša obaveza jeste samo da posadite te biljke, da ih zalivate, uberete plodove i završavate tu na tom mjestu svoju sezonu. Zašto pričamo o proširenju bašte? Zato što možete da proizvedete ogromnu količinu hrane. Što je veća količina hrane, to je veći otpor industrijama koje svi radimo. I ova moja bašta je u velikoj dinamici, ali možete da vidite da je jedan deo bašte u velikoj dinamici, dok je ovo proširenje bašte sa strane ili u tim bočnim delovima uvek u lakšoj dinamici. Šta to podrazumeva? Dođem, posejem, zalivam, berem. I tu se moja obaveza oko tih gredica završava. Zapravo, kada proširujete svoju baštu, treba da postavite sebi 2 pitanja. Prvo, šta od kultura želim da uzgojim u većoj količini? Recimo, želim ogromnu količinu paprika, želim mnogo više pasulja, mnogo više krompira, potencijalno možda želite da prodate nekom. I šta od presade je meni ostalo i želim to da udobim. Jer vrlo često proizvedemo mnogo veću količinu presade nego što nam treba, da se ta presada ne bi bacila jednostavno ili možda ne možete da je poklonite, nemate nikoga u okruženju kome ćete to pokloniti. Tu presadu možete u lakoj dinamici da udomite u svojoj bašti. Zašto vam ovo govorim? Zato što ta proširenja su zapravo jednostavna. Ta proširenja vas puno ne opterećuju. Jako je važno da postavite u celosti svoj projekat, da postavite veliku dinamiku, jer tu berete ogromnu količinu hrane. Ali zašto ne iskoristite svaki slobodan prostor u okruženju vaše bašte da proizvedete kulturu više, da imate nekoliko gredica više, a da pritom to ne bude opterećenje za vas. Ovo je konkretan predlog koji sam na konsultacijama dala baštovanki i dajem sada vama zato što znam da može da vam pomogne da proizvedete veću količinu hrane. Zapravo, ovo je osnovni projekat koji zaista ima jaku dinamiku i velike berbe. I većina baštovana koja je postavila projekat je rekla da zaista ne znaju šta će sa tolikom količinom hrane. Ali vidite, vi možete da radite proširenje vaše bašte tako što ćete raditi sadnju i setvu na travi, jer na travnjaku ili na travi se najlakše proširuje bašta, a da samo jedan deo kultura, to su one kulture koje se ne mogu uzgojiti na travi, radite u permamodelima. Ovaj deo koji je na travnjaku će vam ostati uvek mesto za proširenje. To je onaj kreativni deo gde recimo ubacujete više krompira, više tikvica, jer ovo su vam grmovi na travi, ovo je sadnja na travi u nekakvom okviru permamodela, dok će ovi permamodeli koji postavljate dole, kojih treba uvek da bude u manjoj količini, ostati kao trajno proširenje vaše bašte za one kulture koje se ne mogu uzgojiti na travi.
Da biste uopšte znali šta ćete uzgojiti na travi, a šta ćete morati da uzgojite u permamodelima, hajde da vidimo jedan najlakši spisak, a to je šta se sve može uzgojiti na travi. Mi imamo epizodu koja se bavi ovom tematikom i moram da vam kažem da se mnogo kultura može uzgojiti na travi. Pa recimo, sve mahunarke fantastično možete uzgojiti na travi. Kukuruz, tikvice, tikve, dinje, lubenice, krompir, batat, sve se to može uzgojiti na travi. Ja sam uzela projekat bašte kao primer zato što mi je mnogo lako da crtam na ovim parcelizacijama. Moja bašta velika. Ona ima samo u zimskoj zoni 37 permamodela, a ukupno ima 96 permamodela. Zapravo to nisu sve permamodeli. U pitanju je 96 gredica. Nešto od toga je i urađeno na travnjaku. Recimo, kompletno ovo proširenje koje vidite iza mene je urađeno na travnjaku. Zašto vam je to lako? Recimo, imate ovako urađenu parcelizaciju već sada, ali imate prostor oko svoje bašte. U aprilu počinje da se kosi, tada intenzivno kosimo, imamo puno trave. Pogledajte koliki spisak kultura možete da posejete na samoj travi, dakle na travnjaku. To podrazumeva da na ledini stavite na određenom razmaku malo komposta. Zatim stavite travu i u taj kompost stavite seme. Sve to pokazujem u tim epizodama. Vi ste na taj način s lakoćom iskoristili svoj resurs i proširili svoju baštu, a ta dinamika o kojoj sam malo prepričala treba da bude jednostavna. Nije nikakav problem da posejete recimo samo pasulje na jednoj gredici i to na travnjaku, da posejete puno žbunova sa tikvicama. Ako vam je ostalo krompira, da napravite žbunove od trave i krompira i na taj način ne samo što imate višak hrane, na tom prostoru, na travi dobijate fantastičan kompost. Kompletan taj kompost ćete uzeti da napunite tunele za svoj matični projekat, za svoju matičnu baštu, a taj prostor ponovo ostaje slobodan za sadnju i setvu na travi. Na taj način vi ste jako jednostavno proširili svoju baštu. Pogledajte, ovo je sada moj matični projekat koji ima jaku dinamiku. To podrazumeva da ima mnogo kultura na jednoj gredici, zaista velike berbe, ali ta dinamika podrazumeva da puno kultura posejete i da budu posejeni pre svega u permamodelima. A pogledajte sve ovo što se nalazi iza mene. To je prostor za proširenje na travnjaku. Dakle, počevši od ovih gredica koje su sada zarasle u pirevinu, to ću pokositi i tu ću također odraditi setvu i sadnju na travi. Stavit ću na spisak one kulture koje mi trebaju u toj sezoni, jer to nikada nisu iste kulture. Neka mi treba više tikvica, nekada više pasulja, nekada mi treba više kukuruza. I krastavce fantastično možete uzgojiti na travnjaku i možete da ih pustite da se lozaju. Zapravo ovaj deo je najlakše proširenje zato što sve što ovdje uradim jeste na travnjaku. Najlakši je uzgoj krompira na travnjaku, to možete da vidite kroz niz različitih epizoda i zaista ovdje je na ovoj poziciji uzgojeno mnogo krompira. Dakle, sve ovo ne uslojavam, ne trošim svoje seno. Seno čuvam za permamodele, za nadogradnju. Ovo će biti posejano onog trenutka kada počnem da kosim. Zato što sve kulture koje sam navela počinjemo da sejemo od 25. aprila i tada se može proširiti vaša bašta. I vidite ovaj smeđi deo dole, to vam je proširenje bašte tako što kreirate permamodele. Tu savjetujem da ubacujete višak sadnice. Pa ako vam ostane višak sadnice, počevši tamo recimo od 1. maja kada već ubacujemo gotovo sve sadnice, jer naši prvi rasadnici, decembarski, januarski rasadnik, februarski, aprilski rasadnik, oni se svi moraju baciti u baštu do sredine juna. Vi tada znate već da li imate višak nekih kultura u svojim rasadnicima. Ako imate višak kultura u rasadnicima, njih možete da ubacite u permamodele. I to su vam trajna proširenja bašte, jer kada formirate permamodel, on može da bude različitog oblika. Vi na taj način stvarate osnovu za dalju sadnju u vašoj bašti. Dakle, to proširenje treba da bude minimalno i samo ako imate višak sadnica. Tada se vratite na priču o dinamici i tada možete sve te kulture koje su u rasadnicima vrlo jednostavno da kombinujete. Na primjer,
paradajz 3 reda paprika, krastavac 3 reda kupusa. Nemojte da radite jaku dinamiku jer vam je mnogo lakše da tu dinamiku održavate. Projekat bašte od 18 gredica ili projekat bašte od 10 gredica koncipirani su tako da su oni potpuno dovoljni i mogu da hrane jednu porodicu 365 dana. Dakle, na tom prostoru imate puno hrane. Ali ukoliko imate višak prostora u okruženju i ukoliko želite neku od tih kultura da proizvedete u višku, potencijalno za prodaju, za razmenu, kao što sam rekla, potencijalno želite nešto da uradite sa tim plodovima, to bi trebalo da uradite upravo na ovaj način. Jer ako uduplate dinamiku na gredicama, vi na taj način sebi stvarate dodatno opterećenje. Ako imate projekat od 10 gredica, vi se krećete u bašti od 10 gredica. To je zaista humana vrednost i svaki segment tog projekta je urađen u humanim vrednostima kako biste sa manje rada, sa manje kretanja, sa manje održavanja imali veliku hranu. Ako želite da proširite tu baštu, savjetujem da to uradite na ovaj način, zato što svako moje proširenje zapravo mene ni u jednom trenutku nije opteretilo. A kako možete da isplanirate svoju gredicu, pogledajte u ovoj epizodi.